Dame i gospodo, poštovane gledateljke i gledaoci Ženske TV, Lexington Band je zakazao koncert za 17. juni na stadionu Tašmajdan. Uverena sam da će biti jako dobra zabava, poznajući tako veliki broj njihovih hitova. Oni su pre 3 meseca bili gosti emisije 1 na 1 i upravo u susret koncertu mi smo rešili da reemitujemo ovu emisiju, jer verujemo da će vas odlično zagrejati pred 17. juni. Uživajte. Noćas pjevamo ljubavi, jedna si bila moja i ničija tako, gdje si se od mene skrila, prenjebavo sanko. Dame i gospodo, mada se ova emisija zove 1 na 1 i to sa Snežanom Dakić, ovoga puta će biti 3 na 1, pošto su nam tu trojica članova Lexington benda i meni je veliko zadovoljstvo što imam prilike da evo ovde u njihovom ambijentu pričam sa ova 3 zgodna i talentovana momka. Dobrodošli na Žensku TV. Dobar dan vama i svim vašim gledalcima. Da, dobro. Da krenemo redom. Moje desno Gagi, pa Boki, pa Vuksa. E, dobro, ko nam samo fali? Fale nam Deki Peđa. Ne postoji razlog da se tebi vratim i da poslije svega ponovo za tobom patim. Kako je to biti tako popularan, a biti takozvani boys band? Vi više niste boys band kao dečaci. Matali smo mi za taj boys. Ali ste bili, ali 2004. kad ste počeli... I takako. Bili ste boys band. Tad smo bili klinci. Tad nismo bili band, tad smo bili klinci. Da, da, da. A vidi danas momci, zamomčili se. Delije. Pustili brade. Porast. Dobro. Sad, okej, ja ne spadam u onu kategoriju devojaka koje dolaze da vrište za vama na koncertima. Zašto? Pa zato što sam više ne spadam u girls. Ali zato hoću sada da za sve ove devojke mojih godina i starije koje nas sada gledaju da ispričamo kako je to počelo, zašto ste se nazvali Lexington. Nastali smo dane 2004. godine. Tada smo imali našu prvu svirku u jednom malom kafiću na Dorćolu, koji se upravo tako zove Lexington. Aha. Kad smo još bili mladi i boys band. Aha. Tako da kažemo, tamo smo napravili neke naše prve korake, tamo smo se kajali. Sećam se, nismo imali puno ni repertoara, čisto nešto malo onako. Ali bilo je lepo i neki ti naši početci koji nas rado veže, dan danas se te toga lepo setimo. Pa i pripričavamo neke anegdote i sve redi. Da, kaži mi, Boki, ti si došao tad iz Sarajeva ili još nešto ranije? Pa dosta ranije sam ja došao. Ja sam već od 94. u Beogradu. Kraj 94. početak 95. I onda posle 10 godina krenuli ste u muzičke vode, jel? Da, od prilike. Da, i šta ste tad svirali? Šta ste izvodili, koju? Svakako tuđu muziku, jel? Svakako, pa da. Naravno, tad nismo imali svoje pjesme, ali smo pjevali sve što je bilo u tom momentu aktualno. Ali s obzirom da je u Lexington dolazila neka, da kažem, fina fela ljudi, malo ozbiljnih starih ljudi, onda smo pjevali više te neke pjesme iz bivše jugi. Ovako kao ja, malo starih. Iz bivše jugi. A nisu bili baš tako. Dobro, pošto ovi moji godine više ne izlaze. Za nas su tada bili... Oni više ne izlaze, oni ležu ranije i... Sada ostani, bar noća sa mnom do kraja. Gromovi, nek lome nebom ograda, nek padaju ljetne kiše po nama. Vuksa, koliko vam je to što ste lepi momci, atraktivni, pomagalo u početku ili ipak trebalo da dođe veliki hit tipa Dobro da nije neko veće zlo, da bi vi stvarno postali i uspešni i omiljeni? Pa sad ne znam o tome koliko smo lepi, to bolje neko drugi da priča. Pa evo ja kažem, ove žene moji godine. Ako vi kažete da smo, mi lepi, onda sigurno nam je to pomoglo u neku ruku. Jeste, nego šta ste, nego ste lepi. Ali znate kako, mi smo, da kažem, muzičari. I u muzici je najbitnija muzika. Znači svako ko stavlja neke druge stvari u prioritet, bar što se nekog mog mišljenja tiče, ne radi dobru stvar. Tako da mi smo se uvijek trudili da nam svirka na početku, dok nismo imali naše pesme, bude kako treba, repertoar, a kasnije kad smo krenuli da snimamo naše pesme, da to bude kvalitetna muzika i prvenstveno ono što se nama dopade. Tako da, mi smo definitivno 2012. godine, onako, da kažem, baš isplivali u tom nekom autorskom smislu, kad je izašao taj album gde je bilo Dobro da nije veće zlo. To je onako pesma gde možemo da kažemo da je zaista
da je krenulo sve na gore. Na gore. Da. Dobro da nije neko veće zlo, ovo je srce moje već preživjelo. Dobro je da si dobro bilo čija, da si dobro je, neka si, neka si. Boki, ko piše pesme, stihove, ako muziku? Pa znate kako, danas već je četvrti album. Iza nas dosta je tu kompozitora, ali ajde, uvijek volim da spomenem čovjek koji je nekako prve pjesme i prve hitove napisao za nas, to je Bane Opačić. On je radio tekstove i muziku. Moj dan, kad ukrenete svi i samo pozvoni, u jeftinoj sobi su najskuplji snovi. Ja bit ću za uvijek tvoj zločin i strasti, ti platiš sve drugo, a ja te srećam časti. Nastupate i na stadionu? Na stadionu fudbalskog kluba Voždovac. To je fudbalski stadion na krovu zgrade. Dobro. Tamo smo imali prvi veliki koncert. Da, pa jeste, to je dosta velika publika. Kad kažem stadion, bilo koji stadion je, znači baš onako ozbiljnu publiku. Eto sljedeći koncert kad sad vas svi odgledaju u ženskoj TV, pa na Marakani. Kao zdravko čovjek. Sljedeći idemo na Taš Majden, pa ćemo onda na Marakani. Malo po malo. Može zdravlje. Dobro. Kaži mi, Gagi, šta se promenilo od kad se Boki oženio i da li se nešto promenilo? Da li su obožavateljke prestale toliko da vas obožavaju kad su shvatile da je čovjek se skrasio? Njih nisu prestalo. Pa ne, nisu prestale kad se Boki ženio, prestale su kad sam se ja oženio. Aha, to, a dobro. Šans, ima jedna anegdota, nazvali smo se nekako kao da smo tempirali sve, u dva mjeseca smo se obojica oženili, a u periodu između bio taj naš prvi veliki solistički koncert na stadionu 20. juna 2015. godine, za koji je izašao DVD nama sa novim albumom. Tada smo odlučili da kupujemo iste farmirke. Ja sam mislila da vam je to preko sindikata da ste nabavili. Dobra ideja, to ćemo sljedeći put. Na administrativno zabrano. Vidim da Vuksa jedini sabotira žene. Ja momački. U mašini su. On voli da se izdvaja. E, ali istina je da imam iste takve farmirke. Da. Tako da, a nije dogovoreno. A kako šteta što ih nisi obukao? Šteta, baš bi bila dobra fora, šteta. Još da sam i ja nešto. Nemojte da imate farmerke. Boki, šta ti kažeš? Da li se nešto promenilo od kad se Gagi oženio? Mislim, u vašoj popularnosti. Kako uopšte obožavate? Pa ne, postali smo samo popularni. Čini mi se da, da svi ti naslovi koji su izlazili u tom periodu nama, da su nam samo podigli popularnost. Mm-hmm. Možda neko misli drugačije, ja ne mislim. Mislim, šta znam, što je Brega nekad rekao, kaže, svaka reklama je dobra reklama. Da, ili što bi rekle neke pevačice, nije važno kakva, nije važno šta piše ispod slike, važno da ti je izašla slika. Da, što veća, to je reklama. Ali vjerovatno je to istina. Postoje sigurno neka istraživanja i ljudi koji se bave na pravi način tim stvarima, onda oni znaju, vjerovatno je to istina. Dobro, Vuksa, kad ćeš ti da se ženiš? Vjerovatno kad vam padne popularnost, pa kad bude trebalo malo da se digne rating, jel? Pred neki sljedeći veliki koncert. U stvari, lažem, neću pred sljedeći veliki koncert, sigurno, pošto je sljedeći veliki koncert uskoro. Ali ja se nadam, iskreno, ja priželjkujem da se to desi. Pa šta ako te neka devojka zaprosi umeđu vremenu? Pa ako ta devojka valja, nije problem. Mm-hmm. Tu sam. Dobro. Šta je to što valja? Ajde, od tebe da krenemo. Kakve su to devojke koje današnji momci prosto... Jer svi se žali, muškarci i žene, da teško nalaze partnera, da niko nije zainteresan za neku vezu, za emocije. Vidite, ja mogu kažem iskreno moje ime, zaista najiskrenije, da nemam tip devojke neke. Sad, da li je to plavuša, crnka, visoka, niža. Znači, zaista nemam. Imam neke svoje kriterijume, šta ja znam, imam utisak da ne bi umeo ni da objasnim šta je to. Ali zaista prvenstveno na prvu ruku da mi se fizički dopadne, da bi uopšte krenuli u bilo kakvu priču, a posle toga, mislim, naravno, karakter, bitno je jako da se dvoje ljudi iskapira, razume, da imaju iste interesovanja, slična barem. Tako da, eto, to su neke stvari koje ja mislim da su bitne. To možda oni mogu koji imaju i srećne brakove da kažu da li je to zaista oni tako. Oni su se već ukapirali sa svojim partnerkama. Dobro, i kažu da su zajedničke vizije oko toga kako treba da izgleda i budućnost i zajednički život jako važne. Kaži mi, Bojane, ti imaš dugogodišnju devojku sa kojom si se kasnije venčao, je li tako? Tako. Koja ti je sada supruga, imate i devojčicu od godinu i po, je li? Koliko godinu? Godinu i po dana, da. Godinu i po, da. I kaži mi,
ona je nekako uspela da razume tvoj posao, da sve te obožavateljke koje dolaze na koncerte nju ne uznemiravaju. Mislim, psihološki i emocionalno da se ona ne uznemirava. Sigurno ne. Vjerovatno ne bi ostali toliko zajedno do duše. Ona je sa mnom još od prije tog perioda kada smo mi na neki način postali poznati. Aha. Dolazila je na naše nastupe sa društvom, tako da zna sve kako funkcioniše i ovaj posao i da je to sastavni dio posla. Moraju ljudi da te vole. Da. Pogotovo kad je muški izvođač u pitanju, više te vole žene. A priori da tako, i onda je to potpuno normalno kod nas. Mislim, nema tih vrsta, problema tih vrsta. Mislim, ne postoji ni razlog da ih ima. Dobro, znači ti si u stvari jedan dobar dečko koji je već dugo godina, da kažem, lojalan svoje ljubavi. Pa svakako, kao i svaki normalan čovjek. Valjda je to nekako normalno. Pa dobro, u današnje vreme je teško reći šta je normalno. Nije uobičajeno kod mladih ljudi. Pa tako za koga? Za mene je normalno ono što sam iz svoje kuće ponio. Da. Nekako zavisi od te, zavisi od okruženja. Šta je normalno za okruženje tvoje? Mislim, tako je. Imamo sreću da imamo dobro okruženje. Dobar smo mi, tim ovako, zajedno. A i naši, da kažem, prijatelji sa svih strana su nekako imaju neke već izgrađene neke moralne vrijednosti, tako da se ne vode te vrste razgovora. Znači, šta je normalno, šta nije normalno. Ne, ali se zna otprilike, već se zna u stvari šta je normalno nekako. U svijesti našoj zna se šta je normalno. Dobro, to će reći u stvari da ta iznenadna velika popularnost koja vas je stigla nije iznenadna. Dugo ste radili na njoj. Za nas nije iznenada. Mislim, vi ste dugo radili da bi uspeli na kraju krajeva. Ali za veliku većinu ljudi je vjerojatno iznenadna, zato što samo su nas vidjeli odjednom na TV ekranu sa pjesmama, ali za nas nije iznenada. Hoću kažem, niste se poneli kao jako popularni i traženi momci da bi postali razuzdani i razvratni. Jedan dobar stih. Na vrhu ima mesta ako se krene sa dna. Tako da mi smo bukvalno od znači Kafić Lexington, on je primao eto možda 20-ak ljudi. I zaista ono ne postoji manji kafić ili mesto gdje možda sviraš o to. I onda smo zaista išli malo veći klub, malo veći pa diskoteka jedna, druga, treća, pa eto koncert neki manji, pa na kraju došli do nekih velikih solističkih koncerata. Tako da svaki stepenik je... Da, bio je postupan. Da. Da, slažem se. Jel vam gazda, da ne kažem vlasnik tadašnji tog kafića, počasni gost sada na nastupima? Evo. Mali je naš prijatelj. Počasni gost u spotu. Ja da pomijem. U spotu, ja? Snimali spot za pjesmu Pijene usne. Pijene usne ne lažu, vjeruju meni sve što ti kažu, da kockam se. To sam htjela sada Gagija da pitam, momka koji je poznat po tome da ima lepšu kosu od većina žena, jel? Da ne kažem od svih žena. I lepše oči. Ne, nisam htjela te pitan koji šampon koristiš. Odlično. To ćemo kasnije. To se spremimo. I koji regenerator. To je nekako logičan sled događaja kad krene priča o mojoj kosi. E, koji šampon koristiš? Tako da, i da li farbaš koren? Ne. Ne još uvijek, jel? Još uvijek, ne. Bogu hvala, nemam sad. Koliko imaš godina, Gagi? 35 punih. A, pa dobro. Ja sam mislila da imaš manje. Da imaš 32. Šta ću da popijete? Može kafu posle. Drage volje. Kako je ta popularnost delovala na vas? Mislim, to je lep osjećaj kad znaš da te neko prepozna. Ali nije ni malo, bar meni, nije ni malo prijatno kad, ne znam, na sred ulice negde me neko zaustavi da se slika. Pogotovo kad su neke reakcije onako malo burnije, kao što se desi jedan put, da su se neke devojčice onako baš razvištale, a ljudi okolo gledaju, koj bre ovaj, šta se ove slika i sve ovaj mladić, ti baš izgledaš najmlađi. Pa ja jesam najmlađi, da. Koliko... Mada nisam baš, nemam baš godina kao što izgleda, imam malo više, ali jesam najmlađi u bendu. Hoćeš reći imaš 30? Imam 32 ove godine. Dobro. Izgledaš stvarno kao da imaš 28, recimo, ali nije važno. To sad za ove klinke, da kažemo, kojima je to bitno. Još jednu kafu, već i dvije. Znači, vršnjaci smo negdje. Boki, ti si mi, čini mi se, rekao da imaš 33. 34 ove godine. To ti kažem. Znači, treća kafa. Imala sam informaciju, reče sam mogli i tebi neki kompliment da dam. Nema veze. A kaži mi, tebe sigurno tek, pošto
pevači, odnosno frontmeni, su uvek nekako najizloženiji. Javnost sigurno tebe stalno susreću devojke, devojčice, obožavatelji. Pa da, da se to je dio posla svakako. Dio posla i nekada to bude naporno, nekada ne bude. Ali u svakom slučaju, lijepo je kad te neko voli. Ja sam siguran da nas najviše vole zbog naših pjesama. Ta činjenica je uvijek onako ohrabrujuća i dobro djeluje na nas. Ali... Da. Pa dobro, znači, jeste li voleo? Mi smo u tom periodu kada nam se sve to dešavalo, da se vratim na ono pitanje malo prije što je postavljeno, baš smo dosta radili. Čini mi se da smo radili 6 do 7 dana nedeljno. Jedan dobar period. Nastupali? Da. I onda smo non stop bili kombi, avion, kola. Samo smo bili na točkovima i na bini uglavnom taj period, tako da nismo ni mogli da osjetimo koliko možda na pravi način sve to što nam se dešavalo. To su vjerojatno ljudi sa strane, naši najbliži, osjetili na mnogo bolji način i onda su nas smatrali u tom momentu wow, baš ste popularni, što je dobro, mislim. Da. Ali eto, mi nismo i to je dobro možda. Da, kažu da kada zabava postane posao, prestane da bude baš toliko zabavno, više postane naporno, jel? Pa dobro, ali... Bože moj, kad neko nešto voli, onda mu je to duplo manje naporno. Da. Donesi prvi snijeg i naša proljeća, onda laži me da se ne sjećaš šta si bila tad, a šta si danas drugim ljudima. Samo to vidi pa idi, ne nadaj se čudima. Kako se vi uopšte fizički pripremate za svoje nastupe? Da li morate redovno da trenirate da biste izdržali, da biste džuskali, kretali se? Pa da, svaki dan treniramo. Pripremamo se. Pripremate se. Svaki nastup naš ima jednu određenu količinu energije. Ne treba ne znam kakva priprema sada da idemo svaki put u teretanu, da ne znam, pijemo one džusiće, sokove ili da se hranimo po tabeli ili tako nešto. Aha. Tako da ja mislim da sama ta energija koja se ostvari sa publikom i sa našim pjesmama je dovoljna da se izdrži nastup. Ne sviramo 10 sati bez prestanka. Da, jasno. Imate prosto. Da, apsolutno da. Taj... Znate tačno koliko traje svaki koncert, ne samo naš, nego i svih svjetskih grupa kada su na turneji bilo gde. Da. Pretpostavljam, Boki, da taj onda, u stvari, da ta razmjena energije i da taj, uopšte kad krene ta muzika, kada grune, da je to sasvim dovoljno da čak i ono, ako imaš povišenu temperaturu, možeš da radiš. Koliko smo puta pjevali bolesni. Prehlađeni ili pod temperaturom i tako da. Ili sa kragnom. Ponesete nekako publika. Doduše, ajde, zaista kad ima dosta nastupa onako svakodnevnih, onda bude naporno za glas. Ali sam ja primijetio, s obzirom da sam sportski tip, kad god se bavim sportom i kad god sam u kondiciji, lakše podnesem i svirku. Da. Ali kad naiđe period jednostavno da ne može čovjek da nađe vremena za tako nešto i po 10-15 dana, onda se osjeti napor. Da, onda moram, se sve odrazi se ovdje na moram da kažem da si danas malo prehlađen, zato si ovako nešto usporeno. Ne, i ovakav je dan. Da. Ja sam meteoropata, mislim, jednostavno kakvo je vrijeme, tako mi raspoloženje. Da. Koji si ti znak u horoskopu? Lav. Lav, dobro. Moram i drugi dan ketiran gagi. Strelac. I Vuksa? Lav, hipohondar. Boki je lav meteoropata. Ja sam samo strelac. Ali zaista kad je sunce na polju, probudimo se s osmijem. Čuo sam pre neki dan, smeo sam se, pronašao sam se u tom naslovu nekom, piše ko ne pije u kafani, pije u apoteci. A ja sam mi se zezao, pošto ja stvarno nikad nisam pio alkohol, a stalno nešto imam utisak, to je na psihološkoj bazi. Kao nešto da, kad su neke bitne stvari, ja odmah sam u fazonu, jao šta ako se sad razbolim ili nešto, i onda ide iz glave sve, i onda ja uvijek imam, još je meni majka farmaceut, još iz škole sam, nosim tu naviku da uvijek imam u torbi apoteku. I sad me pita drugar na putovanju, kaže, jao, imaš neki lek za glavu? Ja rekao, biraj. Ti šališ. Kako je to glupo pitanje? Ja sam se uvijek pitala, pošto jedno vrijeme je vladao onaj virus sa promuklošću. I ja mislim da je malo ko zaobišao da ga ne dobije. Boki, šta se dešava? Kako vratiš glas ako se desi da si promukao? Šta je to narodski lek? Do sad nisam imao nekih problema većih, zaista. Nekako zagrijem se, zagrijem se dobro. Ali jednom prilikom mi se desilo, baš ima godina, ljeto je bilo, ili negdje prelaz proljeće na ljeto. I vladala je ambrozija i stvorilo mi se knedlo u grlu, nisam mogao 2 sata da pjevam. Tada smo radili neku svadbu, sjećam se, to je bilo.
Ove, pa ti si mogao samo da otvoriš usta, da neko smo bili. Od njih pevala. Pa, pjevala je djevojka je bila tada, ne znam ko radi s nama. Sjećam se pjevala, tad sam imao veliki problem, to mi je, ja rekao da se neće ponavljati. Zaista se nije ni ponavljalo. Ne postoji razlog da u prošlost gledam, da se pred ljepotom tvojom kao nekad predam. Evo, nisam pitala Gagija. Šta je to što misliš da današnji ljudi imaju kao problem u muško-ženskim odnosima i zbog čega se mladići žale da ne mogu da nađe odgovarajuću devojku i devojke da ne mogu da nađe odgovarajućeg momka? Nisu iskreni, ali prema sebi, ne prema onom drugom. Neka moja teorija u životu je da čovjek prvo treba da bude iskren prema sebi, šta tražiš, odnosno on šta traži kao individua, ne bitno da li je muško ili žensko. Kada sam sa sobom raščisti, razluči šta je to što on želi, ako nešto želi, onda bar ono što ne želi, onda će jednostavno početi da privlači takve ljude, suprotnog pola. Znači, ne bi to da li muško ili žensko. Prosto. Kao neka aura. Ja mislim da svi imamo neku određenu auru koju nosimo sa sobom. Kao, znači, ono, često puta ste sigurno čuli kako ušao je u... Neko je ušao u prostoriju i svi su se okrenuli kao čovječe. Šta se desilo? Ništa, čovjek samo ima tu auru i šalje takvu poruku. Da. I neći će. Vlagonje. Gde je aura? Tu je negdje. Popijemo i mi tu auru. Zove je. Ima to u apoteci. Ima apoteci. Nema apoteci, ja ću vam kažem. Nema, je to. To je moja neka filozofija. Ja sam isprobao na ličnom primjeru. Od čega se povećava aura, molim? Od rada na sebi. Pa ne, svakako od rada na sebi. Ali čovjek samo treba uvijek da zna šta je, gde je. Šta može? Da, ma samo šta želi. I daj, treba biti iskren prema sebi. Da, na ličnom primjeru znam da je to uspjela. Mnogi ljudi izlažu sebe. Koji... Pošto sam pitala Bokija, on je tu s tom dugogodišnjom svojom devojkom zapravo i osnovao porodicu. Kako se tvoja supruga nosi sa vašim poslom? Mislim, moram priznati da to nije baš jednostavno. Pa i kod mene je situacija isto kao i kod Bokija. Ja sam suprugu upoznao pre nego što su mi, ajde kažem, prema što se desilo, dobro da nije veće zlo, tako da se izrazim. Tako da nije ona mene upoznala u biblioteci, nego u klubu gdje smo svirali. A gdje si ti nju upoznala? Pa u klubu gdje smo svirali. Dobro, znači u biblioteci. A sam je tu bio neko leginic, isti posla se bavimo, tako da što se mene tiče vrlo lagano. Gagi nema problem nikad. Jel ona, izvini se što ja nisam informisana, jel ona možda neka poznata pevačica? Mega Mix Band. Sa njima radi već par godina. Možda te ljubav čovjek zaljubi, sad jednoj ženi daješ sve, udajem se danas, srećo za tebe. E, sad jedini ovdje koji će sad biti na propitivanju je Vuksa. Ja u stvari imam najviše. Kaži mi, osim toga što stalno nosiš sa sobom pokretnu apoteku, kako devojke reaguju na tebe? Da li više vidiš da te doživljavaju kao neki trofej ili su iskrene u želji da prepoznaju tebe kao takvog? Pa ne znam, ja iskreno nemam utisak da me devojke tako doživljavaju. Mislim, treba muškarac da bude uspešan, da bi bio uspešan u muzici ili u bilo čemu. Valjda je to neki plus za muškarca koji je uspešan i devojke treba da gledaju to. I normalno je da negde se vode tim ako traže muškarca, da će u startu to biti jedan od uslova i nekih, da kažem, kriterijuma koje traže. Tako da, s te strane, ali nešto nemam utisak da sad ja, da neka devojka ima taj... Uglavnom su mlađe, te devojke koje reaguju na nas kao na popularne mladiće, devojčice koje dolaze na nastupe i koje se slikaju sa nama. Ovako ozbiljnije neke priče i to što o kojima sad govorimo, ljubavi, to... Zaista nemam ta iskustva. Da. Jednostavno, ja imam samo utisak, kad se vratim na ovo pitanje što ste pitali Gagija, zašto ne uspevaju neke veze, zato što u startu mislim da se mnogi foliraju i onda ti se kao zaljubiš u nešto i posle pola godine shvatiš da je taj neko se ponašao Tako da ako su iskreni u startu svi, ne samo prema sebi, nego ako su iskreni prema partneru, onda je to super, onda je to mnogo veća verovatnoća da će da opstane. Kako vi kao mladi momci, mislim mladi muškarci, da kažem, ne toliko mladi momci,
rezonujete na te priče o tim igrama ljubavnim. Mnoge žene prosto smatraju da je u ljubavnim odnosima neophodno stalno igrati neke igrice, nešto, stalno nešto taktizirati, pa ga praviti ljubomornim, pa ne znam ja. Mogu ja odgovoriti? Izvoli. Znači, upravo to o čemu sad pričate je po meni ono što meni uvek gasi želju za ovaj, tom devojkom nekom. Kad provalim da je nešto u tom smeru, odmah mi je ono. Znači, meni najviše prije kad je neko iskren. I ako mi se to dopadne, to je to onda. A šta se meni dopalo sad nešto, naravno da ima efekta to kad nekog, da kažem, kuliraš. Ono da je to ovaj, onako, kako bih rekao, odbojno. Da, odbojno. Jeste, a u stvari da, je samo problem. Da, u stvari je i odbojno. Da, da, da. Da, ali ima ponekad, je li tako, Boki, primetiš da neko namerno igra tu igru kuliranja? Meni je to uvredljivo. Zašto bi te neko kulirao? Ja kao da nisam iz tog filma. Kao da nikad se nisam ni kretao u nekom društvu. Čini mi se sve što mi se dešavalo nekako je išlo to. Teklo je kao voda. Ja sam tip koji nikad nisam igrao nikakve igre. Da. Ono što je tu je. Tako je bilo. I znam da nekada i u nekim možda svojim bivšim vezama, na primjer, sam uvijek bio to što jesam, samo što su vjerovatno sa druge strane, vjerovatno djevojke mislile da ću se ja možda promijeniti u nekom smislu kako bi one htjele i voljele, i onda se tu ništa nije vjerovatno mijenjalo i onda tako je to, tako dođe do razlaza. Kažu psiholozi u stvari da žene najviše greše u tome što stalno imaju neku projekciju kakav će taj muškarac zapravo da postane i kakav bi trebalo da bude. Svako treba da bude onakav kakav jeste. Da, da ga promene. Prvo što rade, odmah ga menjaju. Male korekcije, naravno, postoje. Čovjek kad je stariji kaže samo se budala ne mijenja. Postoje neke male promjene, ali ne može čovjek sebi iz korijena da promijeni. I ne treba. To nije poenta. Naravno, i u obrnutom smeru. Ja sam sad ovdje malo stala u zaštitu muškaraca, ali isto tako mnoge žene se žale da ko što radi, njihov partner ih neprekidno pokušava da ih prepravi, da ih promeni. To je siguran put u loše odnose. Ali naravno da svako treba sebe da menja, da postaje što bolji. Pošto ste grupa muškaraca koji zajedno nastupa, mnogo vremena provodite zajedno i vaša međusobna harmonija je neophodna da biste vi funkcionisali dobro kao bend. Kako se to, sigurno se dešava da se oko mnogih stvari ne slažete, kako rešavate sukobe kad se neko s nekim posvađa, kad neko nekoga opsuje, toga mora da ima? Sad si rekla, postoje mnoge stvari oko kojih se ne slažete. Nije toga, čini mi se, bilo nikad kod nas. Nekih mnogo. Uvijek postoji neka stvar, ali to su uglavnom neke sitnice. I to se rješava. Mislim, to se rješava u hodu. Svi smo mi zreli muškarci, niko nije Nema tu klinac. I kad smo klinci bili, nije bilo nekih problema. Pa vjerovatno ne bi ni opstali tako. Pa zato što ste vi normalni momci koji su došli iz nekog običnog sveta, jel da? Niste nikad živjeli na medu i mleku, pa ste onda, kako da kažem, i... Mi smo imali sreću svi u bendu da... Realno odrastali. Da pre svega potičemo iz porodica koji su normalni. Ne. Znači, mogu da kažemo ime svih nas. Tako da, neko ima put malo trnovitiji, neko malo manje, ali svi smo zaista imali ono što je najbitnije, zaista kućno vaspitanje kako treba. Tako da sve ostalo posle toga. Ja sam konkretno imao sreću i sa društvom uvek i u osnovnoj srednjoj školi da su svi bili, nije bilo nikad problematičnih drugara, tako da eto i to. Znači vi ste baš dobri dečaci. Porodice, da. To me raduje. Mi smo fantastični. Ti bi malo kad se sjetiš meni da se javiš, da ti budem sprava ta. Gagi, šta se dešava kad bi neko od vas, recimo, ajde i u prošlosti ili danas, kad vi vidite da je on našao neku devojku koja apsolutno nije za njega i koja loše utiče, a svima se to dešava, da pokušava da ga odvoji od vas, da mu pravi neke, šta ja znam, ono, dramske situacije. Je li bilo toga? Scena za film. Da. Je li bilo toga? Dobro. Kako ga vi uverite da to...
To nije to. Za sada... To ako imaš, ako Vuksa se javlja, ako se javljaš za reč, slobodno. Ne. Pustimo ga malo da sam shvati. Oni mogu da pričaju o meni, ja o njima ne. Pustimo ga da sam shvati. Da, oni su mi sad razoružali su me, oni su oženjeni, ja sad više ne smem ništa da ih pitam o muško-ženskim odnosima. Ne, pa zašto, što da ne. Šta kažeš, znači pustite ga da sam shvati. Pa svaki čovjek mora sam da shvati. Zagubljenom čovjeku je najteže pričati bilo šta. Ali ja mislim da nismo imali ni jedan ekstremni slučaj do sada da se desi da sa bilo kim od nas, sa bilo kojim našim vezano. Da. Za koliko ovih 13 godina, koliko radimo zajedno. A vjerovatno da se desilo da je odvojio nekog od nas, ne bi dalje bili tim. Da. A da li je bilo slučajeva da se zaljubi dvojica vas u istu devojku ili da tako nekako? Ne mogu se sjetiti. Šta ne znam. Pa. Pogledat ću Gagija. A jeste, da, bila je nekada, da, sjećam se. Jel bila? A kako sam vas našla? A, to je baš bilo davno. Uf, to je bilo... I jeste to razrešili dvobojem junačkim ili kako? Jesu, seli i smijali se. Grli tebe gleda u mene. To je baš bilo davno. I onda od tad datira neko naše izvezanje na tu temu, tako da... Znači, grli tebe, a gleda u mene. Pa mogli ste neku numeru da napravite. Da, tako zvano rivalstvo. Kako crno rivalstvo između nas, nema toga ništa. Znači, vi ste ipak kao braća, da kažem. To je ima ona pjesma stara, kaže, ja te volim, on te ima. Ko te ima, taj te nema. Ne, ja te volim, on te ima, njegova si već danima. Aha. Ne, ima i ono, ko te ima, taj te nema. Da. Ima i 1000 na tu temu sad. Da. Dobro, vi jeste pevali i narodnjake. Pevate na svadbama, sigurno. Uvek svadbe više ne radimo, ali pjevamo... Pa zato što niko nema tako mnogo novca da vas plati. Otprilike. Ali ako se ja budem opet udavala... Nikak. Ja ću sigurno... Znamo da imaš love tako. Pa naravno, može da se vidi po meni. Možemo dođemo da odsviramo par nekih pesama. Nekada smo radili svadbe. Može, ostavi. Ne, donesi. Donesi. Može. Mi možemo da sad... A ima i ona Vrati mi se, samo ne znam kako se zove, ali baš dobro, ono što ste ispod onog mosta snimali. Potraži me. Ako baš ništa ne bude išlo kako treba, ti se meni vrati. To je baš dobro kad se uvek otvore na vrati. Potraži me, kad sloboda ti dosadi, kada grijeti se osladi, nemoj stati, samo se meni vrati. Bit ću tu, da me izdaš, bit ću tu. Sve da priznaš, bit ću tu, kada sreća ti kaže ne, da zagrlim te. Boki, ti imaš tu životnu priču kao što imaju i mnogi Jugosloveni, a to je da su ostali, naročito oni koji su iz Bosne, da su praktično ostali bez svoje domovine. Kad si ti došao u Beograd? Koliko si imao godina? Pa 94. Sam došao u Beograd. 92. kraj 92. 93. godine, tamo početak sam... Iz Sarajeva izašao, bio sam u Podgorici i iz Podgorice u Beogradu. Da, jesi bio sam ili sa roditeljima? Pa bio sam sa majkom i sa sestrom, a otac je bio na rehabilitaciji u Beogradu. Pa to je bio i put, to je bio i razlog u stvari zašto smo mi vjerovatno čisto sumnjali da bi dolazili. Jer smo bili u nekom periodu rata dole, čekali bi da rat prođe i da ostanemo na svoje. Da. U smislu rehabilitacija od kao posljedica ranjavanja. Pa da. Da, i kako je to prošlo? Sad je sve dobro, hvala Bogu. Pa nije prošlo dobro po njega, ali Bože moj, šta da se radi, život je takav. Dobro, u svakom slučaju ti si se snašao dosta godina kasnije, verovatno. Pa da, dobro, mi smo se, da kažem, vrlo brzo, nismo se stidili nikakvog rada, valjda tako te život nametne. Nismo se, ne mogu da kažem da je postoji period. Bio je taj neki, ajde kaže, počni period dok se čovjek ne snađe, ali smo generalno familijarno dosta vrijedni. Ti si bio dečak, da. Dečak, ali sam nisam se stidio nikakvog posla, tako da pored škole smo uvijek nešto raduckali, malo uvijek je bilo okej. Dobro, nešto si, kad si počeo da radiš, sa koliko godine, da damo dobar primjer mladima, koji se samo ljute na svoje roditelje što nemaju dovoljno. Već u osnovnoj školi nešto radio uvijek tako. Tada je bio period ona inflacija, period onih. Ujutru ti uplate platu, a uveče dobiješ 2 marke. Da. Otprve, to je bio taj period. Hiperinflacija. Mislim, svašta smo radili. Da, sjećam se, bio period kada su se cigare prodavale. I to smo radili, sve smo radili. Da. Nismo se stidili ničega. U kojoj si školu išao? Da, išao sam ovdje u osnovnu školu. To mi je bila 3. osnovna škola po redu. Isidora Sekulić. Aha. Na
dole na Savskom vijencu, opština Savski vijenac, ulica Gavrila Principa, mislim, da. Uh-huh. Tu smo živjeli gore u ulici Narodnog fronta i uh-huh. to je bio, ajde da kažem, da. Ne baš lagano, ali nije bio ružan period, ne mogu da... Dobro, svima nam je tada bilo teško, bez obzira i on, nama koji smo živjeli u Beogradu i u Srbiji, a kamoli tek nekome ko se preselio iz sopstvene kuće. Kako ste se vi upoznali, vas trojica, Gagi? Kako je došlo do vaše saradnje, do okupljanja benda? Ja i Miloš se znamo pre benda još, od 2000, koja je beš? Prva, druga, ne? Tako. Baš dugo vremenski period se znamo. Aha. I ja sam Boki upoznan preko Miloša. I tako uh-huh. je. Sve izgledalo tako što smo mi svirali u nekom rock bendu, Gagi i ja. Uh-huh. To ne znam da je bila 2001. druga godina, slagaću vas sada. A umeđu vremenu je Filip, moj drugi škole, da oglas da traži pevača, on je hteo da krene da svira i po kafićima mm-hmm. i to. E onda je našo Bokija. Boki i Filip su se upoznali preko oglasa i Boki je valjda dao oglas. Aha, ja nisam dao oglas, ja sam ga zvao. E, on je zvao Filipa na oglas. I onda su njih dvojica počeli da sviraju u kafiću Lexington. Aha. I zvali su se Tandem Band. I onda su u jednom trenutku kao da ozbilje priču, ja sam isto završio, da kažem, taj svoj neki period, te rock svirke i mene to isto nije mnogo zanimalo. Uh-huh. A u tom nekom periodu, 2001. druga godina, bio je popularan Amadeus band, baš onako jako. I Gagi i ja smo gledali Amadeus band i kao, jao, svaka im čast, kao su super pesme, kako su. Jeste. Valjda ćemo jednog dana i mi napraviti neku priču. I onda smo se razdvojili u toj priči, Boki i Filip su tražili gitaristu, ja sam tražio negdje isto kao napravimo nekoga, kaže, oni ćeš da pravimo ozbiljnu priču. Hoću, ajde, ne možemo se zovemo Tandem band, sad nas je trojica. Da. Kako ćemo? I onda taj kafić je, Da, presudio. Da smo počeli, da, to ime koje nam je pravilo na početku dosta problema, u smislu da ljudi baš nisu mogli da ga izgovore, da ga zapamte i to. Da. Pa su nazvali Meksiko, Lexilium, Lexikon. Lexikon. Uglavnom je bilo Lexikon. Lexiko, ba ima i dan danas neko. Da. Ali Carrington. da. Tako da, eto, mi smo istrajali u toj svoj... Baš su bili pritisci da promenimo ime na početku. Prvih 4-5 godina veliki pritisci da promenimo ime, a nama se to dopadalo i... Vi sad baš imate puno miliona pregleda, mislim ne sad, verovatno već dugo godina unazad za ove vaše naročito udarne hitove i ja sam čula od drugih pevača da i to isplativo i da to sad je pravo merilo, da ti zapravo YouTube plaća ono što bi nekada ti se na autorska... Pa to funkcioniše u svijetu već dugi niz godina. Kod nas je počelo negdje 2012. godine, ali mi se nismo bavili tim stvarima, tek smo sada počeli da se bavimo. Mm-hmm. Tako da u proteklih, hajde da kažem, možda pola godine, malo jače, smo počeli mi da dobiremo neke plodove od YouTube-a. Da, odlično. A ja lutujem, poljubim za dan, nikom drugu šansu ne ostavljam. A u nedelju, kad ustanem sam, nema šanse, nema da se tebe ne sjećam. Momci, šta mislite da su najveći problemi, da kažem, muškog sveta ovdje na ovim našim prostorima? Čega se muškarci najviše plaše? Šta je ono što njih, da kažem, blokira? Rada. Samopouzdanje. Samopouzdanje, jel? Evo, strelac se prvi javio. Gotovo. Ne, ja gledam i po mojim nekim drugarima i prijateljima, generalno neki gubitak samopouzdanja. Mm-hmm. Kada pričamo, ako pričamo o muško-ženskim odnosima, sada, da li su to u pitanju nove tehnologije, Facebook i Instagram i sve ostalo što nosi taj telefon, pa što uglavnom ja gledam i kad smo na svirkama, nema neko druženje među ljudima. I sad ne znam, i momak kad priđe devojci, ono uglavnom ovako bulju u njoj telefon i samo ni ne pogleda ga ili ga pogleda, nastavlja komunikaciju s tim nekim na telefonu. Niko nije tu, svi su na svojim telefonima. Da. Nema neke zdrave interakcije među ljudima, neko druženje. Ali to isto malo folirancije, ili da, kao nisam zainteresovan za tebe? Pa ili folirancije, nisam zainteresovan pogrešna ili... Pogrešna poruka, u stvari. I koje možda muškarci još više blokira, jel? Ako devojka ne glumi nezainteresovanost. Pa da li nezainteresovanost ili neki trend, nešto, ali... Koliko smo puta čuli djevojke, kaže, ja ne mogu da nađem frajera ili tako nešto slično, a 10 ih je prišlo, ona je svakog godina ne bi pokušala da... Da.
Nije uopšte pokušao da uđe u interakciju sa čovjekom. Da, da, da. Duše, verovatno i neki muškarci prilaze na pogrešan način i automatski, ako ti priđe pet nekih ludaka, ovaj šesti normalan, tebi taj šesti lud. Pa, sve se obavlja preko Instagrama, Facebooka, preko telefona. Ljudima je mnogo lakše kada bulje u ekran, a ne kad gledaju osobu ravno u oči kada pričaju sa njom. Jer on kada, onda može da se preznojeva ispred ekrana, da stavi da razmisli malo, a ovamo mora da zamuckuje ili ne mora da zamuckuje, da improvizuje. Nema toga, nema prave interakcije među ljudima, komunikacije. Da. A drugo, Boki, primetila sam da isto tako je postoji taj trend kad se dopisuju da ne može odmah da se odgovori na poruku, nego mora malo neki delay da bude, da ne ispadne da je ova druga strana jako... Igramo se. Pa to jako zainteresovano. Pa to ne znam. Blago tebi. Ne znam da li aludiraš, ti si meni poslala poruku, pa sam ti ja sutra dan odgovorio. A ne! Ali ja sam ti odgovorio, imao sam debel razlog. A ne, nisam na to aludio. Ja rekao, možda aludiraš na to, ali nema veze. Rekao, vratit ću ti. Ne, nisam na to. Ti si oženjen, mi nismo bili u fazonu da se dopisujemo. Ne, poslala si poruku vezano za emisiju. Uglavnom, ja sam rekao, odgovorio, nekoj sam bio, baš sam bio nekom kalaš. Ne, ali baš si bio ljubazan i drago mi da si odgovorio i stvarno si baš se čovjek izvinio. Baš je savestan Boki, posle mi je javljao da kad može, kad ne može. Stvarno, moram da kažem da ste, s obzirom na to da ste popularni momci, suprotno stereotipu, da ste vi sad neki nabeđeni. Hvala ti također, vidi, sa normalnim ljudima normalno. Ja moram da kažem da... Da nisu normalni. da nismo mnogo normalni, ali šalim se. Nego u smislu, zaista vi ste novinar sa ogromnom reputacijom i sa... Hvala lepo. S karijerom iza vas i to nije slučajno. Ali mi imamo zaista neprijatne situacije i iskustva danas sa nekim i naslovima i novinama, jer smo se trudili da uvek izbegnemo da se priča mnogo o nama kao, ne znamo, nekim... Šta ja znam, da pričamo kao o sebi, kao o ocu, o mužu i nešto. Mm-hmm. Uvijek smo volili da pričamo, da on priča kao pevač, ja kao gitarista, mi kao bend da pričamo o našoj muzici. Mm-hmm. Okej, to možda nije uvijek zanimljivo, ali onda tu nismo deo te priče. Znači, ako nekog mediji zanima... Mediji su u stvari mnogo orijentisani na privatni život. A nismo skandalozni, mi ne krijemo ništa. Pokušavaju neki novinari na silu da naprave neku priču kao zanimljivu, a to u stvari nije... A vama to i ne treba jer ste vi popularni i bez toga. Pa mislim, mnogi bilduju kad nas je najmanje bilo u novinama, mi smo najviše radili. Ako ćemo to da uzmemo kao neko mjeru. Da. Što znači da ovaj publicitet ne mora da se bilduje na skandalozan način, ukoliko imate kvalitetan proizvod. Pa evo, pogledajte samo da kažem najveće zvijezde naše estrade. Mm-hmm. Eto, da pratimo našu najveće zvijezde, zna se ko su najveće zvijezde, njih nema nigdje. Ponekad u nekoj emisiji, ponekad jednostavno. Da je to, ali umore se ljudi. Treba, ja kažem kako su se oni umorili od svega toga. Previše televizije, previše svega, ja smatram da je to kontraproduktivno. Ljubavi, jedna si bila moja i ničija tako gdje si sve od mene skrila, prelijepa bosanko. Je li vas nekako promenilo kad ste počeli da zarađujete više novca? Kako ste se tome oduprli? Da li ste ostali, da kažem, normalni, racionalni ili vas je neki put ponelo da možda pretjerano trošite, Boki? Pa iskreno da budem, ne znam. Čini mi se da smo, od kad smo počeli da radimo, nekako smo uvijek fino zarađivali. Aha. Samo što smo u tom periodu dosta ulagali, pa nismo ni odvajali nešto sa strane za privatni neki život, za neke stvari. Uglavnom se sve davalo u to, većina. Da. Tako da ne znam. Nemamo neke prevelike ni prohtjeve. Ne patite od statusnih simbola? Da. Ne, prosto ako čovjek ima neki gušt, a može sebi da priušti, to je okej, ali ne patimo od nečega da sad moramo, da ne znam. Od skupe garderobe, skupih satova, skupog nameštaja. Da. Mi možemo mi sebi da priuštimo i da kupimo nekad i neku skuplju stvar, ali kupimo jeftino. Ne gleda se, jednostavno se... Mislim, generalno smo svi takvi tipovi. Sad nebitno koliko koštuju neke patike ili ne znam. Mislim da i to nametanje nekih trendova, da treba da se kupuju neke skupe stvari, da poljuljuju samopouzdanje kod mladih momaka koji su ajde na neki način, na nekim početcima. A nemaju mogućnost. Nemaju mogućnost da izađu negdje, s obzirom da je dosta, konkretno Beograd i grad koji je dosta skupi. Nema svako mogućnost da sebi priušti da izađe, ne znam, nekoliko puta u toku mjeseca i da tamo negdje nekoga upozna. Da. Prosto se svaki muškarac ne osjeća dobro u svojoj koži ako nije stabilan. A gdje žene greše, šta mislite? Pa isto, ja mislim da i žene se danas bave isto tim nekim stvarima kad pogledate. Ja nemam,
imam tu sreću da nemam ni Instagram, ni Facebook, jednostavno se ne bavim tim stvarima. Aha. Pa ni ne gledam toliko često. Pogledam nekad kod njih ili kod supruge onako Instagram i gledam kako se žene danas slikaju. Šta je poenta svakodnevnice? Mm-hmm. Odeš da ručaš, ti se slikaš. Odmah klik. Pa, da. Šta god radiš, ti se slikaš. Ti si non stop pod kamerama. Da, da, da. Boki, ne razumije filozofiju Instagrama. Za mene je to, za mene je to opterećujuće, zato ja to nemam. Ja kažem, ne znam, i gubi mi neki smisao. To bi te uvlačilo u previše komunikacije i to je činjenica. Ne, ako nemaš svoj privatni život i slikaju se, da kažem, pored nekih skupih, tašnih skupih. I šta dobijaš time? Ne vidim pojenta svega toga. Da, a iznutra si prazen. Nula bodova. Nula bodova, lepo rečeno. Činjenica je da ima puno lažnog predstavljanja, a i činjenica je da smo mi sa divnim momcima proveli evo već 50 minuta, da vam pravo kažem, da nam je vreme nam je već isteklo, a evo samo za kraj da vas pitam možda šta biste preporučili za slušanje, da izaberete po jednu pesmu sa vašeg novog. Ne, nek slušaju cijeli album, ljudi. Nema biranja. Nema biranja, jel? Da smo birali, izbacili bi singlove. Ovako smo izabrali, slušajte, uživajte. Ako vam se dopada. Noć pod zvijezdama. Da, ako se imate tu i live DVD sa našeg prvog koncerta, tako da je ovako jedan lijep paket. Evo, mi imamo ovdje 18 pesama, sticam okolnosti, tu su i neki bonusi od ranije, ali da, 11 potpuno novih pesama. Da, to je baš bogato. Znači, kad pustite album, da slušate od početka do kraja i da tu ima i neka dinamika u tom nekom, kao kad na svirkama pravimo repertoar pa se trudimo da bude što dinamičnije, tako i ovdje na albumu isto. I zaista nam je drago što se ovaj naš album jako, jako dobro prodaje. Sam četiri zida, sjenka mi ne prilazi. Iz stana prošeta mi tijelo, duša mi ne izlazi. Mi ne volimo mnogo se slikamo, ima samo jedna slika unutra. A što ne volite, baš ste lepi dečki? Pa ono. Teško je da se uhvati više fotografija gdje smo da. Svi dobri. I da svi budu zadovoljni. To uzimam mnogo vremena. Da. Ima jedna fotografija, ne znam koga kamera može da uhvati, to je sa našeg prvog solističkog koncerta na stadionu. I tu preko te slike ide taj DVD koji smo toliko dugo spremali da... Eto, on je i neka najava za naš solistički koncert na Tašmajdanu. Da. Treba se desiti 17. juna. Dobro, doći ćemo. Tako da taman imaju ljudi onako prilike da se upoznaju, da vide prilike šta ih očekuje. Da nauče sve tekstove. Hvala što ste bili sa nama. Hvala što ste vi Lexington Band, a ne ni Amadeus, ni Tropico, ni... Pa mi sviramo, pesme od svih naših kolega, zaista. Sve što ja... Nema tu sad biranja, ovu nećemo zbog njega. Možda drugi ne sviraju, ali mi sviramo. Mi smo imali nema sujete, da svirate i od konkurencije. Imali smo tu sreću da smo uspjeli da zadržimo... Nema konkurencije, jel da? U muzici bar nema. Ne gledamo mi to tako. Da. Mi imamo mjesta za svakoga. Pa ne, nego jednostavno ne može Ali među gradu. Ženama u muzici mislim da možda postoji veći rivalitet nego među muškarcima. To kako među se to vama čini? Vi svirate od Amadeus benda, od Tropico benda. Sviramo čak ste ove momke mlade, isto s njima ste snimili Tribal. Da. Oni su kao neki, da kažem tako, mlađa verzija, da kažem tako, boys benda tipa Lexington kad je bio mlađi. Momci koji sjajno, oni se baš trude, zaista uložu dosta. Oni se, mislim, nisu usjeti rekord, ako se ne veram. Da, oni su baš fancy, onako. Pa jeste, iz Novog Sada. No, prije svega dobri momci rade, bore se. Pružili ste im podršku, snimili ste i zajednički spot. Često objavljujem i na mojim profilima sve što mi se dopadne od... Sve što smo mi nekako operisani od te suje, koja generalno kao postoji na estradi, ali mi nikakvih problema s tim nemamo. Znači, i nama je mnogo lakše zbog toga. Sigurno. Što kaže, Bog kad te poštedi toga, budu srećen. Jeste, to je zaista veliko rasterećenje. Hvala vam puno što ste bili s nama na Ženskoj TV i što smo mogli da slušamo i svu ovu divnu popularnu muziku koju stvarate. Na opšte zadovoljstvo svih koji vas vole i slušaju. I doći ćemo na koncert. Obavezno. Čekamo vas. Bio to Lexington Band, ovoga puta 3 na 1 u emisiji 1 na 1 na Ženskoj. Hvala, prijetno. Ne postoji razlog da se tebi vratim i da poslije svega poslije.